Od juče, gospodine Cvetkoviću, vaše istureno odeljenje u Rasnici je bogatije za još dobar broj naslova, ako se ne varam 150 novih knjiga. Pa evo da kažemo, kako je došlo do toga? Ovako, to je jedan jako human gest naše vojske. Ne znam iz kojih razloga i šta je to pobudilo u njima, eto, to interesovanje za našu školu. Verujem da svojim radom i zalaganjem smo privukli pažnju mnogih institucija, pa i vojske, a kasnije sam čuo da je to jedna grupa ljudi koja želi da pomogne školama i učenicima tamo gde imaju neke svoje jedinice, baze. I u našem selu Rasnica nalazi se baza naše vojske i oni su odlučili, eto, da poklone knjige. To je, oni su sami donosili knjige, kupovali, tako da je još veći značaj toj humanoj akciji. Hteli su da uruče to lično deci i nastavnicima, mi smo im to omogućili. Kao najbolji momenat za to je, eto, zajednički smo odredili Dan Svetog Save. Učenici su pripremili priredbu tog dana, oni su došli, podelili deci knjige, družili se sa njima i, eto, na opšte zadovoljstvo svih njih, mi smo dobili, tačnije učenici u selu Rasnica su dobili još 150 naslova sa nekim obećanjem da će se ta akcija i dalje i druženje nastaviti i u sledećem periodu. Ja im se izuzetno zahvaljujem, to je jedan dobar primer prakse druženja i saradnje između škola i vojske Srbije.